Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo, nastavljamo sa psaltirom. Na redu je 95. psalam, poziv na hvaljenje Boga. I zapravo, sada pa nadalje, sve do kraja, svi ovi psalmi koji su zapisani su psalmi gde se hvali, veliča i uzdiže Bog. I uglavnom su pevani prilikom uspinjanja ka Jerusalimu, to jest ka Jerusalimu i ka Hramskoj gori, gde su prinošene žrtve i gde je vršena služba, tamid služba i druge službe za očišćenje i otkupljenje i pomirenje i pokajanje, dakle, oproštenje greha tamo gore na Hramskoj gori. Dođite, kličimo Gospodu, uskliknimo steni spasenja svojega, iziđimo pred lice njegovo sa hvalom, u pesmama mu kličimo, jer Gospod je veliki Bog i veliki vladar nad svim bogovima, u njegovoj su ruci dubine zemaljske, u njegovi su vrhovi planinski, njegovo je more i on ga je stvorio, i kopno su ruke njegove stvorile. Kakav psalam! Nema velikog praska. Dođite, kličimo Gospodu. Uskliknimo steni spasenja svojega. Iziđimo pred lice njegovo sa hvalom. Dolazak pred Boga je dolazak gde ga mi hvalimo, gde ga veličamo, gde ga slavimo u svom srcu. U pesmama mu kličimo, u himnama mu kličimo. Jer Gospod, dakle, onaj koji je gospodar, Adonaj je veliki Bog, Elohim, i veliki vladar nad svim bogovima, zapravo i nema drugih bogova. U njegovoj su ruci dubine zemeljske. Sve ono što je duboko, sve u njegovoj ruci. Njegovi su vrhovi planinski, njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno su ruke njegove stvorile ili oblikovale. Hodite, poklonimo se ničice, to jest kleknimo, to jest ne kleknimo, nego poklonimo se baš kao muslimani, ničice padnimo, kleknimo pred Gospodom koji nas je stvorio, jer On je Bog naš, mi smo narod njegov i ovce paše njegove. I oni koji vole Boga, oni se klanjaju pred Bogom, čelom do zemlje. Jer On je Bog naš, mi smo narod njegov i narod paše njegove i ovce ruke njegove. Kada biste glas njegov poslušali, nemojte da vam otvrdnu srca vaša, kao umerivi u dan kod mase u pustinji. I to je onaj trenutak kada su Jevreji izašli iz Egipta, primili su zapovesti na Sinaju, i onda kada su došli u prvi problem, nema vode, oni kod Merive, oni jednostavno galame, i u dan kod mase u pustinji, kada su se ponovo pobunili protiv Boga, i kada su hteli da se vrate nazad u Egipat. Tada su me iskušavali očevi vaši, kaže Gospod, i iščitivali, iako su videli delo moje. 40 godina me je srdio rod onaj i rekao. 40 godina su oni gunđali u pustinji. I zaista, vi koji ste čitali Mojsijeve knjige, 4., gde je to posebno opisano, i 5., oni su samo gunđali, 40 godina su gunđali, 40 godina me je srdio rod ovaj i rekao, ovaj narod je prevrtljivog srca i ne poznaje puteve moje. I oni jedan dan kažu, Gospode, činit ćemo sve što kažeš, a drugi dan kažu, ma nema ništa od tog Boga, hajde da se vratimo u Egipat. Danas isto slušamo kod ljudi. Oni kažu, Gospod je veliki, kada imaju ono neko nadahnuće, kada. A onda kada ih malo pritisne, jao, Gospod nas zaboravio, odbacio nas, bolje da smo pomrli, bolje da smo crkli, bolje da smo ovo, bolje da smo ono. I to stalno slušam od ljudi koji tvrde da veruju u Boga. Kako mogu da izgovore takve reči? A Gospod kaže, dobro, čuo sam reči vaše koje ste vi izgovorili i svi ćete pomreti u pustinji od 20 godina, stariji pa naviše. I tako je bilo. Svi su u narednih 40 godina pomrli u pustinji,
jer pred Bogom neke reči ne treba nikada izgovoriti. Zato sam se u gnevu svome zakleo da neće ući u odmor moj. I to je interesantno, da isto to nalazimo u Jevrejima poslanici 4. poglavlja, gde kaže Gospod da je još ostavljen odmor, počivanje narodu Božjemu. A ovde Gospod kaže za njih, zato sam se zakleo u srcu svom, da neće ući u moj odmor. I zaista tako je bilo. Gunđali su, okrenuli su se protiv Boga i nisu ušli u njegov odmor, nego su otišli u prah zemaljski. Ali on je toliko veliki Bog, silan i moćan. U svetoj Božjoj reči je otkrivena njegova neverovatna sila i njegova neverovatna moć. I ono što je za nas od najveće važnosti i najveće koristi jeste da se poklonimo pred Bogom, da mu služimo celim srcem, umom i bićem, da ne gunđamo protiv njega kada nam nešto nije jasno ili nešto nam se ne sviđa, jer kada nešto Gospod dopusti da dođe na nas, kada nam se nešto dešava s razlogom sa se to dešava, zato što on hoće na nešto da nas uputi, da nas usmeri, da se probudimo i da se okrenemo i da idemo u pravom smeru. Ako ne slušamo, onda ćemo završiti kao i oni koji su završili u pustinji, pomrećemo u pustinji i od nebeskog carstva neće biti ništa. Ne treba nikada gunđati protiv Boga, nego uvijek treba slaviti Boga i kada nam je dobro i kada nam nije dobro. I kada imamo razloga i kada nemamo razloga. Sve što diše, neka slavi Gospoda. Ne postoje dani kada nema razloga da slavimo Boga, zato što sav život i sve što imamo dolazi od njega. Ali nekada mi mislimo da postoji razlog, to jest nema razlog da ga slavimo, osjećamo se loše, šta mi sad njega imamo slaviti? Kada vam je loše, kada se loše osjećate, kada vam nije dobro, slavite Boga celim srcem. Kličite mu, veličajte ga. I vaše telo će ozdraviti, vaš duh će se oporaviti. A tebi, Gospode Bože, naš slava, sila, moć i čast, neka je da mi kao tvoj narod, kroz žrtvu tvoga sina, kojega si dao na krstu Golgote, da budemo spašeni, da te možemo veličati, slaviti, hvaliti. I kada nam nije do toga i kada se osjećamo odbačeno, prezreno, povređeno, slomljeno, nauči nas da te slavimo i hvalimo, da te veličamo, da ne budemo kao tvoj narod kod Merive, kada su se bunili protiv tebe, kada su vikali posle u pustinji, bolje da se vratimo u Egipat ili da pomremo ovde nego što smo došli ovde. Ti nas, Gospode, blagoslovi da nikada ne izgovorimo takve bezumne reči kakav je tvoj narod izgovarao i da ne doživimo njegovu sudbinu koju on doživio tamo u pustinji. Ti nas vodi, čuvaj, štiti, blagoslovi, pripravi za tvoje carstvo. A tebi slava, sila, moć, čast neka je na ljubavi, na milosti, na dobroti, na daru spasenja u ljubljenom Sinu Hristu, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lepo pozdrav svima, dragi moji prijatelji.